Nakon što je Bojana Pavlović sinoć saopštila da će tužiti majku Anđele Šparavalo, Aleksandar se oglasila i uzvratila na pretnje koje je iznela u programu Uživo. Nemamo šta da komentarišemo, neka tuži, neka radi šta hoće, rekla je majka Anđele Šparavalo. Anđelina majka smatra da problemi koji su nastali sa Bojanom neće moći da se reši mirnim putem. Ne može da se reši mirnim putem kad Bojana preti da će da stavi nju i mene u zatvor. Ja sam rekla da ću da stanem uz dete i deda se oglasio i rekao da će stati uz nju. Ona je mlada i svi ćemo stati uz nju. Naravno da ćemo svi stati uz naše dete, šta god moje dete da uradi, majka će biti uz nju. Pominju danas neke svedoke. Uroš Stanić je danas svašta rekao. Ja vidim da Uroš svašta zna. Ono što je Anđela iznela nije to afekat. Ona je u strahu. Juče je bila gotovo da zaplače. Bojana ceo dan sikće na nju. Ona je u strahu. Šta sme da kaže, ona je na pogrešan način počela da igra reality. Pogubila se u lažima. Ona je vesela i razdragana, ceo grad se digao na noge. Drugari se njeni javljaju, ja ne znam da li će Bojana smeti da uđe u Aranđelovac. Ona nju plaši, ona ne zna šta radi, ima 20 godina, a ovo je život išibao. Ko zna šta joj priča ispod pokrivača, rekla je majka Anđele Šparavalo. Aleksandra Šparavalo je prokomentarisala i ponašanje bračnog para Marinković. Ivan i njegova žena ne mogu da ih podnesem. Ne želim da nas uzimaju u usta jer je Ivan jedna najveća liga. I da ona njegova ženetina nema šta da daje savete Anđeli, neka savetuje svoje dete kad ga bude imala i da ostavi porodicu Šparavalo na miru jer nas ne zanimaju njihova mišljenja, rekla je majka Šparavalo za Pinkov portal.